lupam tog i tog, to i to ćeš pokedeti. Ovo je rodni se spasio, druže, što nije našo ribu. Ja došao ovde, druže, mi do treći dan koliko je sad. Vjeruj mi, spasio si se što si 7 meseci abstinirao i što nisi prco, brate. Pa nije ni abstinirao. Rekao sam. A imamo i mi jednog druga što nije abstinirao. Rekao sam. Te znate vi šta znači abstinirati? Ovo dvojica ne znaju šta znači. Jok, ne znam abstinirati. Znači da nema, drkanje je... Da se, kako zove... Znaš šta znači? Šta znači abstiniranje? Pa šta znači da nema orgazma? Seksa? Ne, da nema. Abstinencija ti kad nemaš ni seksa. Da miruješ, da miruješ. Da nemaš orgazam? Ne, nego da miruješ. Pa jel miruje čovjek? Da. Jel miruje čovjek? On miruje. Pa miruje. Pa i mirodni... Ma izdrko ga je i Boki čovječ. Na to mislim. Boki probio ploče. Što gleda u velika? Probio pločice čovjek. Ja ne znam, zato nisam obavijen. Ma zafugirao čovječ. Zato ja pričam. Brendone, jer ti abstiniraš u zadruzi? Ja sam dva puta. Tako je, brate. Dva puta u hotelu sam. A i zajebavaš. Majke. Šta rekao? Ne, dva puta sam. I kad nemam seks, ja ga roknem jednom dva puta. Ja imam seks i ja drkam. Isto. Evo, ja sam imao seks sad... Normalno stvar. Prekjuče 3 puta. U danu i na večer sam ga morao, još sam se išao tuširati, još sam ga hitio. Ja sam malo pre probudila Nina. Nemo li jedan manijak. Kaču ako... Ja je budi. Kaču ako neću sad, bro, šta ti? Meni, ja moram. Au, jaki, ti si baš ona, a? Da, a bale na slunice. Skino sam nevidost. Neksi. Ja sam ga cioba. A šta ti je, to je još lagano, ja sam napolju tek, ja napolju 5 puta dnevno bi mogli. Napolje je napolje. Znaš šta se ne znam? A šta, isti kurac i ovdje bi isto. To što ovi kao neće da jebu, kao oni su kao... Posle mamoruka, kad se probudiš... Naravno, dobro, ne. Ti si druga stvar, mislim. A? Pa i rodni. I prije kad sam šest. Ma, dobro. Pace, ja sad uživim. Kuda sam me... Kažem da bi rao ka? Majke. Ako ne, vjerujem. A mi se znao, ja sam razim jer tebi par puta da me ugađi rip. Ali sigurno. Sve što riba radim. Meni znalo bi dobro tad u pečku. Da, da. Već se sad... Tad baš ono doživljava. To mi najljepši period života kad sam trao. Već je sad na trti, kažeš, u razmišljenju sam. Bio sam napušan svaki dan i bilo mi idealno. Kud me pukla paranoja od te trave da ju prestane pušiti. Ma ja dok sam živ, ne vjerujem da ću prestati. Tad mi je bio najjači period života. Ja ne volim. Pušio sam travu, trenirao sam, jebao sam i ništa drugo nisam radio. Nisam pio alkohol, nisam pušio cigare, nisam ništa. Samo sam pušio travu, lovio ribe i trenirao. Ja ne volim. I pukne me paranoja. Inače sam bio plašljiv, ja ekstazi, nikad nisam probao te neke droge, mene strah toga. Ma bre, kak ja vutru, meni smrdi vutra, brate. Uvijek još ovo i onda kao daj, mjesto da si... Možda smo malo prije pričali. Da, su pa... Pa kako je, brate? Uđeš u depresiju, brate. Ma da! Isto ovako da ti je cool, da te boli kurac. Cigara se puši kad si najsrećniji čovjek. Ova cigara, kad si srećan. Kad ti je lijepo, da uživaš u cigari. Cigara se ne puši kad si nervozan. A da. Kapiraš ti to? Što puše stvarno ljudi kad su nervozni? Pa zato što je... Znaš kako ti je jedan čovjek, on je radio naftne bušotine. A to najgore radite kad se traži ispod moje kuće je živio. Znaš kako ti je on pušio? 5 cigara dnevno. I meni je objašnjavao. Jedna cigara se uz jednu kavu, druga... A? E, ne znam te, bre. Mislim da je u ovom... Aj, naću ti, evo samo da izuzivaš. Posle jela i to kao. Da. Pogledaj još jednom, ja mislim da mora biti tamo. Da mi se diše vazduh i to pa da izblejim napolje, uzim kao da zapam. A je nervozan, si stučaš kutiju cigara za 2 sata. Ne volim to. Tebra, taj čovjek te je pušao 5 cigara dnevno, kaže o meni. Jedna nakon kave, druga nakon kave i 3 nakon 3 obroka. 2 kave u danu i 3 obroka imao i to je pušao 5 cigara nakon toga. Tako da i ne pušiš. To je to, kaže 600 ako sam karo nešto. E, palim 600. Ja, brate, to je poenta ta, kad si, šta on kaže, kad sretan kavica, laganica ili se najedeš, da zapališ. Ja posle seksa razmišljam uz cigaru kako dođe. Ja zaspim odmah. Da. Ja zaspim ko beba. Razmišljam šta da joj kažem. Ljudi, ja ne, Kako, šta da si mislim? Da, ja imam problem taj sa muškarcima. Majke, punem ti se, brate. Znaš šta je meni najjače, kad sam tako negdje na splavu ili u izlasku, meni se digne do penis i penis. Govorimo tu u Beogradu, na splavu sam negdje i sad neka riba mi stvarno dobra. Ja pijan u izlasku i odemo onako s ribama. I sad ja sam nabrijan na nju, napaljen ovo ono i to, jebi ga pijan ovo ono, jebeš ko lud. I ovo i ono. I šta on kaže, jel slušaš, kako ću ja zaspat s njom, niti ju volim, niti... Čekaj, ne samo. Znaš, ono. Ma ne, moram je voliti, ali me više ne interesuje ni 1%.
A kako kad? A nekad mi je kult, imaš riba prema kojima nemaš nikakav osjećaj se... ništa, a kult s njima blejati. Nije ima riba s kojima ti možeš zaspat, navikneš se, možeš zaspat s njom, ne moraš uvolit, možeš zaspat pored nje i s njom. S nekom beštijom, tek ju poznaš. Ma, brate. Još malo, ako Bog da. Ja si izvinjam. Kaču, ja s jednom ribom, slušajte ovo. I sad ono ja tu bleo, ono, baš ono gotiva teška. Jutro je 12 sati, ja pijan. Ma nestajem ona i ja. Ja mi počeo pričati o emocijama nekim. Ja sam počeo osjećati prema njoj ovo ono. I tu ona mene van tamo. Kaže ona mene, ali kaže moram nešto reći, kaže. Ne mogu, kaže, nikako da ti ne kažem to. Ako se desi, znaš, da uđem u vezu ovo ono, kao voljela. Ne, bilo bi glupo da ti to ne znaš u ono. On rekao, reći slobodno, znaš, mene još više nekako proradilo. Kaže, jebi ja, kaže, imala sam seks sa jajnim šefom. A to ova? Da, ona mršava kad se dolazila u nje dvije. Daj, mani, bez ti mršava. A ona što sam ja kad sam jebao ovu, još došao i nju da jebem. Da, e ta. Ja izjebao ovu i sam više mi nije sad bi ja, kamo bi dalje. Ja znam da su tamo dve, tri konzole. Ja još dođem i tu izjebat. Zamisli koji manijak. Tebe otišao je slava. Kaj, ja sam kaj sjajno što imala. Jebo bi kaj, Buki tako da možda napraviti tu liniju na frizuri. Ovo ono, druže... Buki, ti ste to vire ovako u Tyson kod ovako linije. Ja se šatro zamislio, znaš, ako nije mi sve jedno. A ja budala, zamisli koji sam ja manijak. Ja onako pijan, izjedem jednu i onda me ne da vrag mira, ide ni drugu. Ma de, joj vidio sam. Ima onaj klip kad Janjoš zove kuru, kako si rekao, ja sam malo poznat. A prepozna me riba. A kao najbratene, prepozna. Žalo Janjušu, kako si ne moram da zajebavaš. Hvala vas bilo, glipteri. Meni je najveće kada kaže, ovo mi se nikad nije desilo, rekao ni meni. Jebe, majko, svaka ima. Šta sam znao, ja sam u zadruzi napravio gulaša, koliko ćeš, šta sam ja znao, koliko klinac napravio. Pa sam s ribom, a izjebo i njene dve prijateljice, one ju kao tješe, naš. Gdje smo raskinuli. Cijeli život sa ženama. Sad kao sporavi. Evo, majko, ono kad se sastavimo u onom Letnjikovcu, kad pustimo sve muzikicu, kad uzmemo suge... Samo što se zna previše, to je razvikano, izgleda se. Jeste, ali, znaš, ne može tamo svako... Pišu mediji, brate. A kad prođe 11, kurat će moj doći tamo, znaš, neko osim nas ili koga mi pozovemo, da se nalažemo to. To da. Znaš, i to je meni cool, što se tiče tih stvari. Nema ljepšeg osjećaja. Čekaj, idem ti naći. Oj, sve je nabacano tamo, te bra. Od čega nema letnjeg, nema boljeg osjećaja od toga? Ne, kad zna, znaš ono, nema sad tu da nam dođe neko, neki debil ili nešto. Joj, joj. Kapiraš? Mi smo tu, koga mi zovnemo, taj dođe. Ba, meni je nije vana ovamo na splavu, vidio si dole. Dobro, ono je do jaja isto. Znači... Dole, brate, na tebi, nema nikdje. Ja sve kako sam stariji, meni sve više prijaju tako te neke varijante, kućne, naš i tako. Evo, brate, vidi. Ma, ja volim svako, majko. Ma, brate, meni kako sam stariji ne prijaviš ništa. To je dobro. Iskreno. To dobro prijavi, brate, razumeš sa ljudima koje, brate, više, ja volim, brate, smikli, razumeš da ti ja ovako kad... Znaš, prije sam jedva čekao vikend, ono, da odem u klub. No, ja odim svojom tamarom ovdje. Sama za sto. Da, dobro, aj, vi ste odrasli, što ti, aj, dođu u Beograd, pa je svaki dan to... Ja sam navekla tako živim. Da. Ali, znaš, ono, nama ti je vikend, lupam sad kod mene, petak, subota ti je sve. Jedva čekaš taj petak i subot. Mene samo dete može spasiti, ništa više. Ko? Mene, samo dete. I neki muškarac koji je normalan ovako da nađe, pusti me ovaj priča. Lepo je meni Čale rekao, vidjet ćeš, doći će na moje. Kaže meni Čale, vidjet ćeš, imat ćeš ti, kaže, potrebu da imaš mušku ruku, da ti imaš dijete, da ti, kaže meni tata, ja te puštam, sad radiš što hoćeš. Vidjet ćeš, stvarno, stvarno to isto, mislim, ja više volim žene, znaš, odakonjena sam. Volim se muškarcem, ali više, ali nekad mi, stvarno nekad mi dođe, kažem, ma brate, ako mi se desi, muškarac, desi se neko samo da mi bude drug, da mi bude tu partner. Šta ćeš bolje? Dobro, na kraju krajeva i da imaš želju da se staviš ko majka. Ma ja bi zola, ali nema ruke, zato što, gledaj, nisu te žene krive. Mi se krećemo u takvom društvu. Mi ulazimo u reality, mi idemo na takve mjesta. A to da, ja, ali kažem danas, sutra i kad budeš imala želju, šta? Ja sad kad sam u Njemačkoj, kad sam držao u Njemačkoj kafić, mogao sam praviti, kažem,
svaku noć, da kažeš, druga neka. Ja odaberem svaku drugu. Kod pozdrav za Kropnicu. Nije, stvarno nije. Ne, kad je Kropnica naišla, sve je stalo. Sve je stalo, šta li mi radi moja Kropnica? Moja Kropnica, Kropnica mi je top. Ja bi je poslao poruku sad. Šta bi je poslao sad? Kropnici? Da. Dođi. I lokaciju. Ikono. Spasi se. Dok još možeš. Da. Spasi se, devojko baby od mene, u džepu nemam banke prebijene. U krvi i poroci noći me ubile, mene su večito pogrešne ljubile. Najsrećniji bi bio kad bi sve ovo zaboravio, vjerujem i krenuo iz početka. E, kurac moj, sami smo, brate, što. Ja bi dao sad sve... Sladile nam se pare, brate, idemo. Da nemam nijedan klip na YouTube. To je problem. Sa? Majke. Na YouTube da nemam nijedan klip. A šta ti, sladile nam se pare, postavljamo sve što je nenormalno, normalno. Najjače je bebica kad je ušao, prošle godine rekao, ja mogu srediti da se to izvrši.